Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo je Hronika nacionalnih manjina. Ja sam Nataša Obračević, a u nastavku možete pogledati. Uručeni ugovori za finansiranje časopisa na jezicima manjina. Današnji gost Hronike je Leonid Kampe. Organizovan kviz za najmlađe u Subotici. Bunjevci obeležili praznik Dan velikog prela. Obnova Doma kulture u Kovačici nastavlja se ove godine. Otkriven spomenik doajenu srpsko-mađarskih kulturnih veza. Veče Sevdalinke održano u Novom Pazaru. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je 5. februara ugovore za sufinansiranje listova na jezicima nacionalnih manjina, čiji su osnivači nacionalni saveti. Iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine finansiraju se štampani mediji na jezicima nacionalnih manjina, koji bez tih sredstava ne bi mogli samostalno da opstanu, jer je reč o medijima koji nisu komercijalnog karaktera. Namijenjeni su isključivo za ostvarivanje javnog interesa informisanja na jezicima manjina. Sredstva u iznosu od 38,5 miliona dinara dobila je Hrvatska riječ, koja u okviru svog nedeljnika ima izdanja za decu i mlade, Krcko i Kužiš. To će biti jedan, da kažem, prilično sredstva koje ćemo mi iskoristiti upravo za neka određena investiciona ulaganja, kako u opremu, tako određeni boljitak naše redakcije koja će omogućiti jaču tehničku opremljenost, funkcioniranje po upravo znači naše cijele Vojvodine, tako da kažem, koja je disperzirana i naša zajednica i sama Vojvodina, jer treba stići na određene lokacije i izvještavati određenim događajima vezane za našu zajednicu. Samim tim, znači, s ovim povećanjem ćemo pokušati da unapredimo izvještavanje na hrvatskom jeziku. Het NAP, nedeljnik na mađarskom jeziku, izlazi preko 70 godina i održava kulturni identitet vojvođanskih Mađara. Već dugih niz godina imamo u planu poboljšanje kvaliteta, fizičkog kvaliteta novina, pošto je papir malo neadekvatan što se toga tiče, ali u 21. svom veku, znači voli bismo da fizički izgled novine malo bude bolji i stoga ta povećana sredstva ćemo prvenstveno u tu svrhu da trošimo, znači da bude malo lepše novine. Dva štampana medija Bunjevačkog informativnog centra finansiraju se iz sredstava pokrajine. To su mesečnik Bunjevačke novine i list Tandrčak, namenjen deci, dok list za mlade Bocko nije obuhvaćen, jer nije postojao u vreme donošenja zakona koji utvrđuje ovaj način finansiranja. Ta sredstva koja su ove godine značajno veća u odnosu na raniji period, u stvari je to vraćanje na neki raniji period kada je pokrajinska vlada, odnosno pokrajina bila osnivač tih medija. I mi sada sa sredstvima koja su ugovorena u ovoj godini mogu da kažem možemo da radimo, da obezbedimo jedan normalan kontinuirani rad na izlaženju ovih medija. Ukupna vrednost ugovora je 312 miliona dinara, što je za 12% više nego u prethodnoj godini, a potpisalo ih je 9 izdavačkih kuća: Mađar So, Het Nap, Hlas Ljudu, Libertatea, Ruske Slovo, Hrvatska Riječ, Bunjevački informativni centar, Ridne Slovo i Makedonski izdavački centar. Gost Hronike je Leonid Kampe. Gospodine Kampe, dobar dan i dobrodošli u Hroniku nacionalnih manjina. Dobar dan i bolje vas našao. Na samom početku, da li nam možete reći nešto više o ruskoj zajednici u Srbiji? Ruska zajednica u Republici Srbije je po nekim stvarima specifična u odnosu na ostale zajednice. Znate, Rusi su ovde prisutni već par vekova, ali u početku je to bilo sporadično. Onako jedna porodica dođe, brzo se asimilira i tako utopi se u srpski korpus, da kažem. Međutim, otprilike pre 100 godina je došlo do jednog velikog pomeranja, velikog naseljavanja Rusa u godinama posle Oktobarske revolucije, konkretno oko 1920. godine. To se tumači kao najveći politički egzodus u istoriji. Kada je u Srbiji, to jest tadašnjoj kraljevini SKS, a potom kraljevini Jugoslaviji, došlo po nekim procenama između 40 i čak 75 hiljada ljudi. Koliko su ti brojevi tačni, to je diskutabilno, ali računamo da je negdje oko 50-60 hiljada ljudi došlo u Srbiji. Tako da, otprilike, mi znamo kada smo došli
i znamo odakle smo došli i zbog čega smo došli. Sad naš problem koji se sada pojavljuje taj što je u to doba dolazak Rusa i prihvat tih velikog broja Rusa bio organizovan od strane tadašnjih vlasti, tako da su oni planski raspoređivani po celoj teritoriji tadašnje kraljevine. Pošto je veliki broj ljudi bilo sa visokom stručnom spremom, onda su oni odmah zapošljavani kao, ne znam, lekari, nastavno osoblje, građevinski radnici, pa su i oni opet prekomandovani po potrebi službe. Tako da sada imamo situaciju da nas ima otprilike po celoj teritoriji Srbije, po statističkim podacima mislim da ima 4 ili 5 opština u kojoj nema Srba. Ali to su uglavnom sve manji brojevi Srba, Rusa, koji su slabo povezani međusobno. Prvi nacionalni savjeti su osnovani pre skoro 2 decenije. Zašto je vašoj zajednici bilo potrebno toliko dugo vremena da osnuje savjet? Bilo je pokušaja i pre toga da se Rusi organizuju i da formiraju nacionalni savjet. Ali imam utisak da nije bilo dovoljno političke volje. Znate, Rusija je ipak jedna svetska velesila. I Rusi ovdje, mi koji živimo se, hteli ne hteli, uvijek nas posmatraju kao neki, kako da kažem, neke predstavnike te velesile. I Srbija je uvijek bila negde na ivici interesnih sfera i otprilike Rusi su bili slabo povezani, tako da nije bilo ni političke volje, čini mi se nije bilo baš ni mogućnosti da se nekako organizujemo i registrujemo kao nacionalna zajednica. Tek u novije vreme, pojavom interneta, pojavom modernih sredstava komunikacije, smo počeli malo više da se povezujemo, malo više da se raspitujemo i stvorili su se uslovi da se nekako organizujemo u dovoljno velikom broju da se registrujemo kao nacionalna manjina. Koji su glavni problemi sa kojima se suočavaju pripadnici vaše zajednice? Pa, mislim da su najveći problemi upravo ove koje sam malo pre pomenuo, što smo razuđeni po celoj teritoriji Srbije, što smo slabo povezani generalno i što nema nijednog prostora gde nas ima u nekom većem procentu u odnosu na ostalo stanovništvo. Ima nas po većim gradovima, normalno da nas ima više, ali u ukupnom procentu, gledajući na ostalo stanovništvo, nema nas toliko. Znači, nemamo neka svoja centra, neka svoja žarišta okupljanja. Da li su formirani odbori koji će biti zaduženi za 4 ključne oblasti za koje je nadležan nacionalni savjet? Sva 4 odbora su trenutno u fazi formiranja. Znači, pošto smo novo nacionalno veće, tek smo počeli sa radom, praktično smo počeli od nule, od ničega i prvo je trebalo da se donese statut, da se izglasa statut, da se sve izvrši registracija. Sada konačno nam je prvi, ne znam, 10 dana stigao od ministarstva statut koji je prihvaćen. Sada po tom statutu treba da formiramo odbore i koliko sutra imamo već sednicu na kojoj ćemo da razmatramo i formiranje tih odbora. Kao mlad i tek formiran savjet, da li ćete pokušati da implementirate znanja i savete drugih nacionalnih manjina u Srbiji koje već 20 godina imaju razvijene manjinske institucije? Svakako, već smo imali i tu čast i zadovoljstvo da se upoznamo sa rukovodstvom više nacionalnih saveta, pošto smo bili u Novom Sadu na nekom sastanku. To su sve divni ljudi koji apsolutno razumeju sve naše probleme sa kojima se susrećemo i otprilike su svi izrazili spremnost da pomognu i ja im se stvarno najtoplije zahvaljujem i želeo bih da ih pozdravim sve i da im zaželim svako dobro ovom prilikom. Da li možda u narednom periodu očekujete pomoć od Ruske Federacije kako biste mogli što kvalitetnije da se bavite zaštitom prava i sloboda pripadnika vaše zajednice? Po meni lično očekivanje pomoći od Ruske Federacije izgleda sasvim prirodno, znate. Mi imamo za sada apsolutno izgrađene dobre odnose sa ambasadom Ruske Federacije.
u kontaktu smo, valjda ako bude potrebe za nekom pomoći, valjda će da nam pomognu. To smatram da je normalno, tako, prirodno. I za sam kraj razgovora, koji su planovi Nacionalnog saveta u narednom periodu? Planova ima mnogo, a počeli smo od nule, tako da je prvi plan da se formiramo, da formiramo odbore, da formiramo kancelarije, da se formiramo po dubini i da animiramo što više Rusa da počnu da se sete da su Rusi, da počnu da se upisuju u poseban birački spisak kao Rusi, da počnu da na popisu da se izjašnjavaju kao Rusi što i jesu i da pokušaju, ako imaju vremena, da uzmu učešće u rad Nacionalnog saveta i nacionalne manjine. Gospodine Kampe, hvala vam što ste govorili za Hroniku nacionalnih manjina. Hvala vama na pozivu i hteo bih ovim prilikom da pozdravim sve gledaoce i da im zaželim puno sreće i uspeha u radu. Gradska biblioteka iz Subotice 11. godinu za redom organizuje kviz za posticanje čitanja pod nazivom Čitam i skitam. Kviz traje do kraja marta, sprovodi se na tri jezika i namenjen je najmlađima sa ciljem posticanja aktivnog čitanja. Čitam i skitam je naziv kviza za podsticanje čitanja i način na koji bibliotekari već punu deceniju vraćaju knjigu mladim čitaocima, a čitaoce biblioteci, napomenula je Bernadica Ivanković, urednica kulturnog programa na hrvatskom jeziku. U kvizu mogu da učestvuju svi učenici osnovnih škola, koji su članovi gradske biblioteke. Potrebno je da pročitaju određena dela koja govore o prijateljstvu, a spisak je ove godine isti na sva tri jezika. To je tema koja je nama svima bliska, interesantna i mislim da je kod djece svakako trebamo razvijati. Protekle situacije koje viđamo često i kod vas u medijima, ali i inače u našoj okruženju, ukazuju na to da je to tema koja je goruća i o kojoj trebamo što više razgovarati, pa smo odlučili iz pozitivnih, lijepih primjera iz književnosti djeci ukazati na prijateljstvo. U pitanju su je bajka Bremenski gradski svirači, zatim pustolovine Toma Sojera, Medovi Vini zvani Pu, a i par basni, a svakako će jedan dio kviza biti posvećen gradskoj knjižnici Subotica kao neiscrpnoj temi gdje ih želimo educirati i svaki puta nešto iznova naučiti. Dela koja deca treba da pročitaju mogu pronaći na dečijem odjeljenju i na sajtu biblioteke, nakon čega do kraja marta treba da popune online upitnik. Deca odlaze na naš sajt subiblioteka.rs gde pronalaze sliku ovog plakata i klikom na nju otvaraju upitnik i popunjavaju ga. Kao što je koleginica malo pre rekla, dela koja treba da pročitaju su već u samom upitniku, a mogu ih i pronaći na odeljenjima biblioteke ili u ograncima našim u prigradskim naseljima. Kviz mogu da popune do 31. marta. Tokom trajanja kviza u februaru i martu članstvo se može obnoviti po promotivnoj ceni od 300 dinara. Svi ispravno popunjeni upitnici bit će uključeni u izvlačenju nagrade, koje će biti održano 2. aprila na Međunarodni dan knjige za decu. Učesnike očekuju brojne nagrade, od kojih je glavna nagrada bicikl. Jedan od četiri nacionalna praznika Bunjevaca, Dan Velikog prela, obeležen je 2. februara u Subotici. Ovogodišnje Veliko prelo proteklo je u duhu obeležavanja sećanja na prvo Veliko prelo, koje je održano pre 140 godina, davne 1879. godine. Značaj prela kad sidimo jedni pored drugih, kad se družimo, kad odvojimo vrijeme za svoj nacionalni praznik, za svoju tradiciju, naravno da je jako bitno i važno. Možda bi dodala i to da smo se mi prije 140 godina okupili oko Pučke kasine sa željom da se predstavimo svojoj zajednici, da evo tu smo mi Bunjevci. 140 godina poslije tog više nemamo potrebu kazati da smo mi tu. Svi znadu da smo tu, ali imamo potrebu da budemo zajedno jedni s drugima, imamo potrebu da obilužimo taj veliki datum i imamo potrebu da pokažemo da ćemo još dugo trajati. Među brojnim zvanicama bio je i Dragi Vučković, načelnik Severno-Bačkog upravnog okruga, koji se osvrnuo na značaj i očuvanje bunjevačkih običaja i kulturnog identiteta. Kako da je značajan za sve nas koji živimo tu, ne samo u Subotici, nego uopšte u Srbiji, obzirom da negovanje takvih običaja čuva identitet jednog naroda i čuva one vrednosti za koje taj narod se bori, za
čega, za vrednosti za koje se žrtvuje i daje primer drugima u zajednici na koji način možemo imati taj kvalitetan odnos i prema sebi i prema drugima. Tradicionalno proglašena je i najlepša preljska pesma Žalilo se prelo Dužjanci, autorke Gabrijele Diklić, a titulu Najlepše prelje ponela je Jovana Vidaković, dok su prva i druga pratilja bile Dunja Babić i Dunja Mačković. Ovogodišnja najlepša prelja također je bila i Bandašica na Dužjanci 2018. godine. Naravno da mi jako puno znači, s obzirom da već treći put učestvujem za izbor najlepše prelje i jednostavno nisam očekivala da ću pobediti, zato što je stvarno bila jaka konkurencija, ali sam jako sretna zbog toga. Proslavu Dana velikog prela uveličao je i nastup Zvonka Bogdana, uz pratnju najboljih tamburaša Subotice i Novog Sada, kao i tradicionalna tombola. Dom kulture 3. oktobar u Kovačici osnovan je davne 1958. godine. U prethodnom periodu je započeta sanacija unutrašnjosti ove ustanove. U planu je obnova i revitalizacija kompletnog objekta kako bi se Dom kulture vratio stari sjaj. Osobitnu čast plana učinosti Domu kulturi 3. oktobra momentalnje čini rekonstrukcija budovi. Zvinovovanjem kulturneho središka v Kovačici začeli ješće v roku 2017. Zacijalj vinovili 4 mjesnosti, toaleti, a hlavni vhod. Máme veľmi dobrú spoluprácu aj so hudobnou školou, nižšou hudobnou školou Josif Marinkovic zo Zreňaninu. Ten prvý rok sme obnovovali miestnosti, vlastne kde prebiehajú tie skúšky, nácviky, hodiny. Tam boli vo veľmi kritickom stave už okna. Potom vlastne sme obnovili toalety, tá miestnosť. Za javisko znamená, kde ochotníci majú skúšky, tam sme vymenili okno tiež. Troška sú znamená tu vo vchode samom. A v tej vlastne aule sú pozmenené nejaké veci, viac je z toho priestora. Koniec zoznamu toho, čo je potrebné vynoviť v Kovačickom kultúrnom stredisku, sa takmer ani nenazerá. Jedna z miestností, ktorá je v zlom stave podľa slov Jana Tomáša, je aj miestnosť, ktorú na svoje aktivity využíva kolektív kreatívnych amatérov. S rekonštrukciou plánujú pokračovať aj naďalej, ale v akom rozmere, ako hovorí riaditeľ Jan Tomáš, rozhodnú finančné prostriedky. Najdôležitejšia je na celom Dom kultúry strecha. To je prvý krok. No a potom už koľko nám financie budú dovoľovať, znamená prejsť do druhých prác. Celkovo sa na výnovu zatiaľ minulo 490 000 dinárov. Najväčšiu časť peňazí zabezpečila obec Kovačica, no na realizáciu všetkých plánov potrebujú podporu aj iných ustanovizní. Tak napríklad na nevyhnutnú kúpu nového kontrabasu potrebovali ďalších 160 000 dinárov. Začiatkom decembra sa nám podarilo s pomoci autonómnej pokrajine Vojvodiny, ktorá financovala polu, dávala polu peniazy, polu sme tak obec Kovačica a Dom kultúry Kovačica. Druhú polu znamená, podarilo sa nám ten kontrabas získať, ktorý dúfame, že dlhé generácie bude slúžiť. Dúfame, že do budúca nebude chýbať ani síl, ani podpory, aby sa aj občania Kovačice mohli čoskoro tešiť na nový vzhľad budovy kultúrneho strediska v tomto meste. Ispred ogranka Gradske biblioteke na Paliću 27. januara svečano je otkriven spomenik Savi Babiću, književniku, prevodiocu i osnivaču katedre za hungarologiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Sava Babić szülei Hercegovinából érkeztek a Vajdaságba. 1941 őszétől magyar nyelvű iskolába járt. Több könyvkiadónál és kulturális intézménynél dolgozott. Szerbre fordította többek között Petőfi Sándor, Örkény István, Íjés Gyula, Déri Tibor, Krúdi Gyula, Őrsi István, Csát Géza, Kosztolányi Dezső, Vörös Sándor, Bodor Ádám, Eszterházi Péter műveit. Hamvas Béla minden ismert művét lefordította. Néhány hamvas mű úgy jelent meg szerbül, hogy magyar nyelven a művet még nem is adták ki. A Sava Babić emlékszobor felállítása Lovas Ildikó író ötlete volt. Ünnep van, és pontosan ezen a napon, hiszen születésnap, névnap és minden szempontból
egy jeles napja ez, nem csak a hozzátartozóknak, nem csak az irodalmunknak, nem csak a szerb kultúrának, hanem mindannyiunknak, akik a kis nyelvek közti átjárhatóságot, hogy Viszko Árpád fogalmaz, fontosnak tartjuk. A Magyar Nemzeti Tanács nevében Hajnal Jenő elnök méltatta az írót, akiről elmondta, betűhidakat épített a szerb és a magyar nemzet között. Nemrég ünnepeltük a Magyar Kultúra napját, ma pedig Szent Száva napján, Szava Babits 85. születésnapján emlékhelyet avatunk itt Palicson, ahol született, és ezzel az emlékhelyel egy olyan hihetetlen írói és fordítói teljesítményt szeretnénk ünnepelni, és az életmű előtt tisztelegni, ami azt hiszem, hogy egyedülálló szinte a világon is. Száva Babits özvegye örömét fejezte ki, hogy férjéről méltóképpen emlékeznek meg, és munkássága nem merül feledésbe. Lepota se sastoji u tome što je shvaćena njegova uloga u tom zbližavanju dve kulture, u izboru autora. On je mnogo, mnogo prevodio, čitav jedan opus je ostao neobjavljen, ali nadajmo se da će biti. A szoboravató után a jelenlévők elhelyezték a kegyelet virágait. Za sve ljubitelje tradicionalne muzike i narodnih pesama u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Novom Pazaru 25. januara održano je Veče Sevdalinke. Nastupili su poznati predstavnici ove vrste muzike koji su za brojne posetioce izvodili tradicionalne pesme. O značaju ovog segmenta bošnjačke kulture govorili su istaknuti predavači, akademski profesori i kulturni radnici iz Sandžaka i Bosne i Hercegovine. Sevdalinka je urbana narodna pesma koja se prvenstveno veže za prostor Bosne, ali danas se može čuti i širom Balkana. U izvornom obliku Sevdalinka je solo pesma bez instrumentalne pratnje. Osvajanjem Bosne od strane Austro-Ugarske dolazi i harmonika, koja ubrzo postaje bošnjački nacionalni instrument, kao i prateći instrument Sevdalinki. Sve što se pojavljuje u Sevdalinci jeste zapravo nastalo na upravo tom preplitanju orientalno-islamskog pojma, orientalo-islamske duhovnosti sa zatečenom starobosanskom tradicijom ili starom slavenskom tradicijom na ovom prostoru. I ono što će Sevdalinku odvojiti kao taj poseban dragulj bošnjačke usmene književnosti upravo jeste to preplitanje koje se neće pojaviti u nekim drugim krajevima na južnoslavenskom prostoru. Neke od posebnosti sandžačke Sevdalinke su tekstualna veza sa poznatim toponomima i ličnostima, dok je u melodiji primetan uticaj i albanske muzike. 50-60 godina ona se modernizirala do te mjeri da postoje danas razni aranžmani Sevdalinke i razni izvođači, od tradicionalnih izvođača Sevdalinke do ljudi koji pokušavaju napraviti, uslovno rečeno, neku novu vrijednost u Sevdalinci. Posetioci su imali priliku da čuju prepoznatljive melodije u izvođenju poznatih izvođača, kao što su Ruste Muratović-Ljuca, Recep Međedović, Rizo Đanković i mnogi drugi. Veče Sevdalinki organizovalo je zavičajno odeljenje Narodne biblioteke u Novom Pazaru. Ono što predstavlja posebnu zanimljivost jeste to da je u toku postupak nominacije Sevdalinke za ulazak na listu UNESCO-ve nematerijalne kulturne baštine. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Hronike nacionalnih manjina. Pozivamo vas da ove i mnoge druge sadržaje pogledate i na portalu minoritynews.rs. Hvala na pažnji i vidimo se za nedelju dana.